demokratske stranke je do sada nastalo 9 stranaka, a samo u poslednje 2 godine njeni bivši članovi su formirali 4 stranke. Razgovaramo sa Bojanom Pajtićem, predsednikom demokratske stranke. Gospodine Pajtiću, ako bi sutra bili izbori, da li mislite da bi građani mogli da znaju ko je gde, ko je sa kim, odnosno za koga da glasaju? Govorimo o ekipama koje su formirale, da kažem, stranke iz demokratske. Demokratska stranka je jedna. Demokratska stranka je politička institucija ove države, postoji jako dugo, njen rad je obnovljen pre 25 godina i sve što je otpalo od demokratske stranke nije uspevalo da napravi ništa u političkom životu Srbije i u tom smislu građani vrlo dobro znaju na koga mogu da računaju i za koga treba da glasaju. Mi stojimo za svega ovoga što govorimo u proteklih 25 godina, nismo se odrekli ni jedne ideje i jedina smo politička organizacija koja može da potpiše svaku svoju reč u proteklih 25 godina. Nastajale su stranke i nestajale stranke, ali Demokratska stranka je jedna od dve najjače političke organizacije svih ovih 25 godina. Nekad su nam glavni takmaci bili SPS, nekada DSS, nekada radikali, sad naprednjaci, ali Demokratska stranka jeste bila i ostala jedna od dve najuticajnije i najsnažnije, najveće političke organizacije, u ostalom o tome govore i javna mnjenja, o tome zna svako ko živi u Srbiji. 12. septembra ste praktično otpočeli kampanju pred lokalne izbore i krenuli ste iz Niša. Iz Niša su krenuli i Tadićev SDS i Levica Srbije Borka Stefanovića. Otkud toliko interesovanje za jug? Nije se ranije dešavalo da stranke kreću u kampanju iz Niša, odnosno sa juga? Ja sam sad postao predsednik stranke pre godinu i po dana, tako da ne bih mogao da vam kažem, ovo je prva kampanja koju vodim kao predsednik stranke i ako neko ima senzibilitet za to da je potrebno da se razvijaju svi delovi zemlje, da je potrebno da se decentralizuje, regionalizuje zemlja, onda ja imam jednostavno sticajem okolnosti, sam imao odgovornost na nivou lokalne samouprave ili na nivou regiona, nikada nisam bio deo ni jedne republičke vlade i u tom smislu apsolutno prepoznajem potrebu da se država ravnomerno razvija. Ukoliko to ne postignemo, ukoliko imamo neravnomeran razvoj, imamo čak i bezbednosni problem. Područja oko naših granica su opustošena, privreda je devastirana i jug Srbije ima veliki potencijal, ali taj potencijal nikako da bude pokrenut. Konačno, možda nije neobično da je jug Srbije zapostavljen u situaciji u kojoj čujem da sa juga Srbije praktično dolazi samo jedan državni sekretar, odnosno iz Niša dolazi samo jedan državni sekretar i to valjda zadužen za dijasporu, da nemate praktično ni jednog direktora javnog preduzeća iz Niša, ni jednog ministra iz Niša i čini mi se da je to mnogo veći problem. Ali evo sada vas pitam onda kako je moguće da u vreme kada ste vi postali predsednik Demokratske stranke praktično ni jedan od potpredsednika vaše stranke nije iz Niša? Pa tako nije, što, nije južno od Beograda? Pa tako što sam ja predložio gospodina, ja sam predložio potpredsednike iz centralne Srbije, ti potpredsednici nisu dobili dovoljan broj glasova, zato sam predložio gospodina Ćirića za predsednika izvršnog odbora koji je iz Niša. Dakle, ja sam predlagao i ljude iz centralne Srbije, ali članstvo je glasalo drugačije i to je ono sa čim ja nisam saglasan. Moji predlozi su bili drugi, ali ono čime mogu da se ponosim i što često ističem jeste da su tri potpredsednice od pet potpredsednika bile izabrane. Dakle, mi smo jedina stranka u kojoj članstvo na izborima od 10 kandidata, od koga su 7 muškarci, a 3 žene, izabere sve 3 žene za potpredsednike. I to je novi kvalitet. Jel mogu da vas pitam onda, šta vi možete da obećate iz ugla, pitan sada kao neko ko živi na jugu Srbije, vi ste zaključili da je jug Srbije, što je, verujem, mislim, prosto i činjenica, najsiromašniji deo. Šta vi možete obećati građanima juga Srbije u 2016. bez obzira da li ste opozicija ili postanete deo vlasti? Ja neću da obećam ništa ono što nisam radio i za čega ne stojim i za čega mogu da stanem konkretnim primerom. Dakle, radit ćemo ono što smo radili u pokrajinskoj vladi, da radit ćemo to da podignemo i privredu i poljoprivredu i mala i srednje preduzeće, uvešćemo programe koji su tamo bili uvođeni, dakle stojimo sa svojim programom vrlo jasno, vrlo čvrsto i za onoga što smo učinili privlačeći strane investitore, dajući subvencije za poljoprivrednike, podstičući mala i srednja preduzeća, realizujući programe privlačenja stranih investicija, nije slučajno negde oko pola stranih investicija koje su došle u Srbiju, došle na područje na kome sam ja imao odgovornost, kao što nije slučajno to što smo mi jedini izlazili sa programima podrške, odnosno subvencionisanja do 50% za poljoprivrednike kod sistema za navodnjavanje protivgradnih mreža ili nije slučajno to što je jedina administracija, ona koju ja vodim, koja je
poklanjala kuće mladim bračnim parovima koji rade u gradu, žele da žive na selu i time im obezbedili krov nad glavom. Sigurno da nije slučajno i to da je procvat doživeo IT sektor zahvaljujući pokrajinskim institucijama i da danas... Mislite da je sve to moguće da se ostvari na jugu? To je sve moguće da se ostvari na jugu. To sve zavisi od politike koja se sprovodi. A što se tiče investicija, sam hteo da vas pitam, vi ste u svom programu, političkom programu naveli, kada je reč o teritorijalnom uređenju, naveli ste, odnosno, pardon, taj deo je u privredi, da ste protiv subvencionisanja, zapošljavanja, odnosno direktnih investicija za strane firme koje bi zapošljavale ljude, ako ne grešim, ali koje plaćaju minimalci. Tako je. Mi smo do sada imali situaciju u kojima se, recimo, plaćalo radno mesto 10.000 evra stranom investitoru, gde se praktično isplati cela investicija stranom investitoru. Praktično da bi na poklon investiciju strani investitor, a da pitamo da plaća 150-200 evra po radnom mestu. To je potpuno neprihvatljivo. Mi smo na nivou, recimo, pokrajinske vlade imali unisani podsticaj od 130.000 dinara i za domaće i za strane investitore. Dakle, prvo, na isti način smo posmatrali domaće i strane investitore i drugo, nije bilo situacija u kojima negde za neku investiciju neko dobije 2.000 evra, negde za neku dobije 10.000 evra, kao što smo imali u prethodnom periodu. U čemu je to problem? To je prostor za korupciju. Kada neko arbitrerno, dakle, samovlasno, na nivou ministarstva ili na nivou SIEP-e odluči da će neka firma dobiti 2.000 evra po radnom mestu, a neka 10.000 evra, onda možete da zamislite šta je kriterijum zašto neko dobije 5 puta više i to u fabrici u kojoj se, recimo, računali smo za neke investicije, isplati subvencija za više od 10 godina rada tog konkretnog radnika. To prosto nije prihvatljivo. Ne može iz džepa poreskih obveznika da ide novac kojim će biti finansirani konkurencija našim domaćim investitorima i to na način na koji će naši građani biti zapošljavani kao robovska radna snaga. Mi smo apsolutno protiv toga. Aktuelni gradonačelnik Niša je upravo to izdvojio kao jednu od glavnih prednosti Niša, a to je jeftina radna snaga. Kako je vaš stav? Pa to je sramotno, znate. Mi smo svojim programom predvideli da onaj poslodavac koji plaća veće zarade plaća manji porez. I predvideli smo da onaj poslodavac koji će deo profita da podeli sa svojim radnicima dobiti poreske olakšice. Neprihvatljivo je da se reklamiramo kao područje jeftine radne snage, jer to znači da mi budzašto svoje ljude guramo u nekakve investicije. Koja je ideja sa time da smo zemlja jeftine radne snage? Mi se praktično nudimo da budemo robovi stranim investitorima i ako nam je to prednost, a nije tačno da nam je to prednost, imamo mnogo više prednosti nego što je ta, onda zaista imamo problem i ne shvatamo čemu služi strana investicija. Mi imamo prednosti infrastrukturne, mi imamo prednosti u stručnosti ljudi koji žive na ovom području. Mi imamo i možemo imati prednosti ako ulažemo u infrastrukturu i ako omogućavamo poreske olakšice za one koji zapošljavaju naše mlade ljude, i ne samo mlade, nego i ove starije. Mi smo definisali svojim programom posebnu podršku mladim ljudima koji završe fakultete, masteriraju, magistriraju, doktoriraju, tako što bi država pokrila poreze i doprinose, a istovremeno predvideli da oni koji otvore mala i srednja preduzeća, jer sa malim i srednjim preduzećima mi možemo da napravimo kvalitativno i kvantitativno veći pomak, da se tim ljudima na period od 4 godine praktično porez na zarade ne naplaćuje i time dobijate jednu klasu ljudi koji će proizvoditi i koji će zapošljavati. Programom ste predvideli uvođenje poreza na crkve. Ne bojite li se tu neke malo oštrije reakcije javnosti? Mi nismo, da budem potpuno precizan, dakle, to nije porez na crkvu, nego porez na komercijalne delatnosti crkve za koje se i kod drugih subjekata naplaćuje porez. Pardon, porez za crkvu, izvinjavam. Vidite, ja sam sveštenički sin, moj otac je pravoslavni prota i dan danas je, dakle, nije ni u penziji. I u tom smislu, ako neko poštuje crkvu, poštujem i ja, ali istovremeno za komercijalne delatnosti ne postoji opravdanje da crkva ne plaća poreza, da svi ostali plaćaju. Jednostavno, to nije ni fair prema ostalima i to jesu sredstva koje su i tekako značajne, naročito posle procesa restitucije. Istovremeno, mi se zalažemo i za ukidanje subvencija javnim preduzećima, jer se vrlo često gubitaška javna preduzeća subvencioniraju i opet iz džepa poreskih obveznika plaća se
pogrešno vođena politika u javnim preduzećima. Sve to jesu neki ostaci iz prošlosti, to su neki procesi koji su se dešavali i ranije i više mi njih ne možemo sebi da dozvolimo ni kao država, ni kao društvo, jer smo došli u situaciju u kojoj imate 360 evra prosečnu platu, što je potpuno neprihvatljivo, u kojoj imate ogromnu stopu nezaposlenosti, u kojoj su troškovi života ili cena osnovnih životnih namirnica, pogledajte samo ulje, pogledajte šećer, 40% skuplje sada nego pre godinu dana, i mi zaista moramo ne samo da se koncentrišemo na razvoj, nego i na obnovu posle vlasti Aleksandra Vučića, jer ova vlast je osiromašila građane, ostala ih bez posla, ponizila, zastrašila, i zbog toga smo mi saželi svoj program u dve poruke, objavljujemo rat siromaštvu i objavljujemo rat strahu. Samo tako, ako kroz te dve poruke realizujemo ovaj program, možemo se nadati tome da će Srbija biti bolja zemlja i pristojnija zemlja za život. A i te kako ima razloga za nadu, taj program su pravili izuzetno kompetentni ljudi, preko 300 ljudi je učestvalo u programu, od toga oko 80 doktora nauka, i to jeste najbolji odgovor na krizu u kojoj se Srbija danas nalazi. Ali vi imate, ono što sam još malo pre zapravo hteo da pitam, brojne poreze, predviđate smanjenja poreza i povećanje plata. Povećanje plata u prosveti, zdravstvu i policiji, smanjenje poreza, malo pre ste govorili o poreskim olakšicama za firme koje plaćaju veće plate. Da li mislite da možete u smanjenje toliko prihoda državnih da isfinansirate povećanje plata, odnosno da finansirate praktično privredni razvoj? Precizno smo računali, precizno je računa, to nismo na pamet predlagali mere, dakle precizno smo računali koje su benefiti od ukidanja subvencija, od uvođenja poreza za komercijalne delatnosti iz crkava, od povećanja rudne rente, dakle nije ništa na pamet napisano, upravo suprotno. Zaboravili ste recimo, ili niste zaboravili, prosto imam dosta toga, da smo obećali i vraćanje penzija, odnosno onoga što je oteto penzionerima, zbog toga što je smanjivanje penzija neprihvatljivo, ne samo sa socijalnog, ekonomskog stanovišta, jer ljude koji su odradili svoj radni vijek, koji vrlo često izdržavaju porodice, dovodite do toga da im smanjujete penzije, a penzije su stečeno pravo, dakle to je i formalno pravni problem. Napali smo to pred Ustavnim sudom, Ustavni sud je političkom argumentacijom odbio da vrati penzije na staro, iako su Ustavni sudovi Italije, Španije i drugih zemalja poništili odluke svojih vlada o smanjivanju penzija, mi ćemo vratiti penzije, ali danas nam je lakši zadatak nego 2000. godine. 2000. godine smo mi morali da vratimo 12 penzija koje je Miloševićev režim dugo penzionerima, dakle 12 kompletnih penzija, sada su to samo ova umanjenja i u tom smislu nema dileme da ćemo učiniti ono što smo učinili i ranije, ali u mnogo većem obimu. Neke stvari su se videle i na izborima u prethodna dva mandata, odnosno 2012. i 2014. da građani su vas ipak na neki način politički kaznili. Mislite da bi građani sada verovali u sve ovo što pričate, a praktično ste bili toliko dugo vodeća stranka vlasti? Koje su garancije da ćete praktično ispuniti sva ta obećanja? Pa ja vam kažem, veći deo onoga što stoji u programu, o čemu sam govorio, se već sprovodi u pokreni, preko programa pokrajinske vlade. Dakle, ne pričamo na pamet, govorimo o nečemu što postoji, nečemu što je realizovano, doduše ne na celoj teritoriji, zato što ja i nisam imao odgovornost na celoj teritoriji ove zemlje, ali ne tražimo mi građanima da veruju nama, samo tražimo da veruju svojim očima i da veruju zdravom razumu i da veruju, ne veruju ni Aleksandru Vučiću, ni Pajtiću, ni strankama, nego pre svega da veruju sami sebi o tome da li danas žive bolje ili su živjeli bolje pre više od 3 godine, da li su danas u lošijoj poziciji njihove porodice, da li danas više odlazi mladih ljudi, i ne samo mladih, nego i sredovečnih u inostranstvo i beži iz ove zemlje, ili je to bilo pre više od 3 godine, i sam će se odgovor nametnuti. Jednostavno, svi žive mnogo gore, mnogo je lošija situacija, i čak u sve greške za koje smo kaženi, s pravom kaženi, i u redu je, i u politici je to primereno i normalno, opet ne može da se poredi period od pre 3 godine i period u kome se nalazimo sada, u kome se država besomučno zadužuje, u kome vlast stalno umanjuje građane i u kojem se hvali nekakvim reformama gde te reforme niko ne vidi osim Aleksandra Vučića i njegovog okruženja. Znate, danas se priča o tome kako se Srbija zadužuje zbog dugova od prethodnih vlasti. A ako se zadužuje da bi zamenila sadašnje kredite povoljnijim kreditima, onda ne može dug da poraste sa 15 milijardi na 26 milijardi, nego dug ostaje 15 milijardi, samo je kamata bolja. Jasno je, dakle, svakom ko je završio prvi razred osnovne škole, ko
koliko je providna ta obmana i koliko je besmisleno posle 4 godine optuživati prethodnu vlast za bilo šta što vrlo neuspešno čini ovaj režim. U vašem programu, u delu koji se tiče decentralizacije, navodi se personalizacija izbora. Pretpostavljam se odnosi i na, i na nacionalni nivo, da, i na parlamentarni nivo, i na lokalni nivo, i neposredan izbor gradonačelnika. Mislite da bi to bitno promenilo stvari? Sigurno bi bitno promenila činjenica da ljudi imaju nekog ko je konkretno odgovoran za njihovu trenutnu situaciju. Gradonačelnici jesu ljudi koji treba da nose razvoj jedne sredine, treba ljudi da znaju ko im je odgovoran za stanje u njihovoj lokalnoj samoupravi. Mi smo recimo predložili na pokrajinskom nivou sada i ići ćemo sa tim kao i Demokratska stranka da se proporcionalni sistem personalizuje. To znači da ljudi zaokružuju ne samo stranke, nego i konkretne poslanike, dakle imena konkretnih poslanika iz njihove izborne jedinice. Što znači da oni, kandidati za poslanike, koji su dobili najveću procentualnu podršku u svojoj izbornoj jedinici, postaju poslanici, odnosno ulaze u parlament, a ne ulaze u parlament oni koji su imali lošiji prosek, odnosno manje glasova u svojim izbornim jedinicama. Što znači da oni imaju i autoritet i mogu da postavljaju izvršnoj vlasti zahteve da bude odgovorno, da bude ozbiljna, jer sa sobom nose konkretno glasove imenom i prezimenom. Tako poslanici ne bi bili fikusi, ne bi služili samo za aplaudiranje i pritiskanje dugmadi, kao što služe danas poslanici Srpske napredne stranke u parlamentu. I vlada bi drugačije odgovarala. Poslanike stranke koji su ćutali u prethodnom periodu. Ne govorim o količini izgovorenih rečenica, nego vam govorim o tome da li poslanik može za svoju izbornu jedinicu da učini i nešto u razgovorima sa ministrom i sa vladom i da li može da pritisne. Moje konkretno iskustvo, gde smo mi u nivou pokrajinske vlade imali polovinu poslanika biranih proporcionalnim putem, a polovinu većinskim sistemom, ti ljudi koji su birani imenom i prezimenom u svojim izbornim jedinicama, pa pobedili, i te kako traže da se vlada pridržava obećanja, i te kako zadržavaju pravo na svoj stav, na svoje mišljenje, ne mora on nužno biti izražen u parlamentu, ali može da bude, posebno je to važno za poslanike većine, može da bude izražen u zahtevima koji se uspostavljaju prema izvršnim vlastima. Ovako, ako svi zavise samo od volje jednog čoveka, nosioca liste, onda ne možemo očekivati ni parlamentarni sistem, i ne samo to, ne možemo očekivati ni podelu vlasti. Onda je logično da s vremena na vreme upadnemo u situacije kao što je ova, da jedan čovek dominira nad svim vidovima vlasti i da jedan čovek u suštini odlučuje umesto svih poslanika iz njegove stranke ili sa njegove liste. Za kraj, pošto smo već probili termin, bliže se lokalni izbori. Da li možete da nam kažete ko će biti nosilac listi na lokalnom nivou, govorimo sada o jugu Srbije, znači na gradskim nivoima? Da li će se lista zvati tipa Demokratska stranka Bojan Pajtić ili će to biti ipak neki lokalni lider? To će biti najverovatniji kandidati za gradonačelnike. Mi smo medijski blokirani. Mi naše aktivnosti, javni servis praktično da ne prati uopšte. Većina medija nas bojkotuje i malo je prostora da se uopšte promovišu ljudi koji se nalaze na listama, tako da ćemo verovatno ići po principu da neki ljudi koji su kandidati za neke istorne pozicije budu i nosioci lista na lokalnom nivou, ali to će pre svega biti na lokalnoj organizaciji. Nećemo imati jedinstven stav i jedinstveno opredeljenje oko toga i kogod bude želeo da predsednik stranke nosi listu, imaće tu priliku, kogod bude želeo da negde nekako isturi kandidata za gradonačelnika u prvi plan, taj će dobiti podršku. To je sekundarna stvar. Bitno je da u što više lokalnih samouprava Srpska napredna stranka više ne bude na vlasti, jer se pokazalo da oni otvaraju muzičke svečanosti tako što presecuju Vrpcu, a od investicija otvaraju pešačke prelaze ili rupe za semafor. Dobro, samo za kraj poslednje pitanje, molim vas samo vrlo kratko, govorite o tome da će građani praktično imati prilike da znaju unapred ko su kandidati za gradonačelnike Demokratske stranke. Međutim, tražeći sajtove gradskih odbora Demokratske stranke na jugu, ja sam uspio da pronađem samo Vranje, Niš i Leskovac, na primjer, nisam uspio da nađem njihove sajtove. Pa sad ne znam, to je tehničko pitanje. Da li je moguće da praktično... To je tehničko pitanje. Ali to je već godinama tako. No, to je tehničko pitanje. Ja mislim da oni imaju Facebook stranice, da su se oni skoncentrisali na Facebooku. Znate šta, 21. vek je, pa onda ljudi pribegavaju tome da se pojave na društvenim mrežama. Manje je sam internet kao internet, odnosno sami brauzeri su manje atraktivni, društvene mreže su nešto što je danas bitno. Jasno. Hvala vam što ste bili gost emisije 15 minuta. Moje ime je Predrag Blagojević.